U Vrbaski dom zdravlja Veljko Vlahović stigla je vredna oprema namenjena službi polivalentne patronaže, pri kojoj deluje i školica za trudnice. Ova sredstva jesu namenjena trudnicama i budućim roditeljima kako bi im se olakšao ulazak u svet roditeljstva i kako bi se pripremili za dolazak deteta na svet. U pitanju je donacija ostvarena preko Republičkog ministarstva za brigu o porodici i demografiju. Tim povodom dom zdravlja su posetili predstavnici odeljenja za društvene delatnosti opštinske uprave Vrbas i opštinskog veća. Briga o deci i porodici i bolja demografska slika je svakako jedan od prioriteta Vlade Republike Srbije i lokalne samouprave i upravo kroz jedan program za unapređenje mera populacione politike u saradnji sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju lokalna samouprava je na jednom konkursu obezbedila opremu za dom zdravlja koja se tiče zadovoljavanja potrebe psihofizičke pripreme trudnica. Vrednost ove opreme jeste 1.266.000 dinara, 760.000 dinara je obezbedilo Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju, a lokalna samouprava je obezbedila 506.000. Svakako da je ova oprema nešto što će pomoći našim budućim roditeljima sa ovim prvim izazovima koji se oni susreću, a opština Vrbas će nastaviti da konstantno, permanentno ulaže u zdravstvo i u ovoj godini opredelili smo 38 miliona za zdravstvo, a u zadnjih 10 godina ukupno smo za zdravstvo utrošili 184 miliona dinara. Na vrednoj donaciji gostima se zahvalio direktor Doma zdravlja. Služba polivalente patronaže dobila izuzetno vredne poklone. U pitanju su stvari sa kojima oni rade i koje su izuzetnog kvaliteta, tako da je to jedan od načina da poboljšamo i onako dobar rad naše službe i ovo je prilika da se zahvali na saradnji koja je izvanredna i mislim da ćemo tu saradnju da nastavimo i dalje u istom pravcu kao što smo i do sada. Za buduće majke i očeve važna je i informacija da će školica roditeljstva u domu zdravlja uskoro prerasti u školu roditeljstva. To je veliki iskorak nakon gotovo 13 godina uspešnog rada školice kroz koju su prošle stotine majki. Godišnje imamo oko 10 grupica školice i posećuje ih od 5 do 8 trudnica koliko ovde može stati. Novina koja nam se, će se dogoditi sa ovom opremom i sa novim projektom jeste da će ova školica preći u školu roditeljstva od marta meseca, gde ćemo mi uključiti i očeve kao ravnopravne članove porodice i gde ćemo dati značaj rodno balansiranom roditeljstvu. Očevi će imati mogućnost da ravnopravno sa svojim suprugama se pripreme za dolazak bebe i za negu novog člana porodice. Nova oprema je jako značajna za sve veštine koje treba da usvoje naše trudnice i njihovi partneri, odnosno tate, jer ćemo lakše moći sve da demonstriramo. Nama je glavni metod rada u našem poslu metod životne demonstracije i to će biti sve olakšano. Nismo baš sad, do sada imali takve dobre uslove za rad, možda smo se mi trudili, nešto improvizovali, ali sada će biti mnogo, mnogo lakše i žene će, trudnice, lakše usvojiti to znanje i te veštine. U okviru istog projekta biće sprovedeno i anketiranje roditelja o temama koje žele da prate, a zahvaljujući novoj opremi, novina je i da će se roditelji učiti o prenatalnoj vezanosti za dete, odnosno vidovima komunikacije sa bebom dok je ona još u majčinoj utrobi. Opština Vrbas je i u programu UNICEF-a pod nazivom Razigrano roditeljstvo, kroz koji su također realizovani različiti oblici podrške pronatalitetnoj politici.